Kada govorimo o mladima i konkretno društvenim mrežama, šta je to specifično za mlade? Šta je to što mladi traže na društvenim mrežama? Pa znate kako, kroz ovo ubrzano vreme, tako se i pažnja mladima vrlo skratila. Tako da kažu da njihova pažnja na društvenoj mreži, pošto mi imamo tu sad opcije da jednim klikom, jel tako, mnogo mrzo menjamo te sadržaje, također da ih motamo, kaže da mladi tu zadrži im se pažnja oko sekundi i po. I ako vi uspete za sekund i po da privučete njihovu pažnju, to je već neki uspeh. A još i da oni čuju ono što ste vi hteli da kažete, to je već mnogo veći uspeh, a još i da vas poslušaju. U današnje vreme je vrlo teško privući pažnju mladima, zato što su oni kroz te mreže i odrastanje uz te računare naučili da njihov fokus i pažnja mnogo brzo idu i te informacije koje nama trebalo mnogo više vremena da obradimo, oni čini mi se to obrađuju brže, ali mnogo brzo i preleću na sledeće, ne zadržavaju se dovoljno tamo gde treba. Sa druge strane, mi tu možemo da vidimo da tu ima kroz te društvene mreže i mnogo nekih podvala gde oni mogu dobiti neke lažne informacije, neke lažne i u toj brzini, jer oni to brzo, da kažemo, downloaduju, oni kasnije možda i ne znaju odakle je to došlo, ali se pojavljuju neke stvari u njihovom razmišljanju, u njihovom ponašanju, koje mogu da ih dovedu i do ne tako dobrih stvari. Tako da u tom smislu izuzetno treba voditi računa koje to sadržaje mi gledamo i posmatramo i kojom brzinom to radimo. Mislim, ja vam moram samo reći činjenicu da su nekada bilo zabranjeno da reklame traju kraće od 5 sekundi, zato što se smatralo da je to neka vrsta hipnoze, a sada mi imamo storije na društvenim mrežama koje svi maksimalno traju 5 sekundi. Kada govorimo o društvenim mrežama, koliko često one šalju zapravo iskrivljenu sliku o realnom svetu u kom živimo i koliko to negativno utiče na mlade? U suštini ono što su mladi dobili jeste da svako od njih pojedinačno bude medij za sebe. Znači da svako može neko svoje razmišljanje, jel tako, da plasira kroz neki medij. Međutim, uglavnom ono što se oni trude da plasiraju jeste tu kao neku najlepšu sliku o sebi. Pa mi onda tu imamo prikaz da oni svi žive fenomenalno, da samo putuju, da je svima život prelep. Prosto se društvene mreže ne prave toliko, znači, nekim i malo težim stvarima u našem životu, u nekim veštinama, znanjima, kako taj život što kvalitetnije živeti, nego nam prikazuju taj već savršeni život. Što dalje može da utiče na neke mlade ljude koji poveruju da je to zaista istina, da oni onda imaju problem sa samopouzdanjem, pa da onda krive sebe zbog nekih stvari, zašto oni nisu tako uspešni. Tako da, u stvari, to je jedna slika laži, a svako ko se uključi u to samo pojačava tu laž. Nažalost, te laži često dovode i do suicida kod mladih. Da, te laži mogu da dovedu do raznih depresivnih stanja, do suicida. Zatim, mislim, u tom smislu mladoj osobi je sada potrebno u vrlo mladim godinama da bude mnogo jača, da bude mnogo obazrivija. Ja mislim da je u suštini u tim adolescentskom periodu i kad su deca vrlo mlada, ja mislim da je neophodno da roditelji na neki način obrate pažnju koji su to sadržaji koji njihova deca prate, da nađu možda neki način ili da otvore i oni možda paralelno neku platformu. Znači, jel prosto pustiti dete bez neke vrste nadgledanja prosto u to može da bude izuzetno veliki rizik. Mislim da ne govorimo o pornografiji, o raznim nekim drugim stvarima, čemu deca prosto pristupaju bez prosto nadgledanja roditelja, takođe dobiju iskrivljenu sliku, neunaučena vreme, šta je ljubav, šta su neke prave emocije, a šta je neka laž, šta su neki, tako da dosta to njih zbuni i dosta može da utiče na njihov dalji život i ovom prilikom apelujem roditelje čisto da, eto, obrate pažnju na to i probaju koliko god mogu da razgovaraju sa decom i da im osveste na neki način da ipak to nije realna slika što oni vide na mrežama. Ukoliko roditelji nisu sami u mogućnosti prosto da se izbore sa samim
problemom, ko su osobe kojima mogu da se obrate za pomoć? Da li postoje neke institucije od kojih oni mogu da zatraže pomoć, jednostavno kako i na koji način da kontrolišu sadržaje na društvenim mrežama? Pa znate kako, ja do sada, mislim, pogotovo u maloj sredini nemam takva iskustva. Ja ono što imam iskustva jeste da se meni pojedinačno neki mladi obrate, pa mi onda prosto radimo na tome, razgovaramo malo i to je to. Mislim, mreže su napravile mogućnosti da se ti sadržaji ograniče, mislim, ali to je nešto što bi trebali da urade roditelji ili ko već, jer to dete sigurno samo neće znati to da odradi, ali u svakom slučaju ja mislim da je najbitnije da mladi ljudi što više razgovaraju, znači da ne ulaze u sebe, da ne pokušavaju da sve što im se desi, da to prevaziđu sami, jer možda u određenom momentu nemaju kapacitet za to, i zbog toga je izuzetno bitno da oni sa nekim razgovaraju, njima može prijat, mislim, naravno treba da se obrate za pomoć psihologu, mislim, svim tim socijalnom radniku, možda, mislim, svakome ko je na neki način obučen da uđe u tu konverzaciju sa njima, ali ono što će svakako svakom mladom čoveku negde olakšati dušu jeste kada izgovori taj neki događaj koji se njemu u unutrašnjosti dešava, onda da prevaziđe taj strah da to podeli sa nekim, a samim tim će prevazići taj strah da krene u borbu sa tim. Tako da ja mislim da je izuzetno bitno da svaka mlada osoba nađe sebi određenu osobu od poverenja, to može biti prijatelj, to može biti baka, to može biti roditelj, neko s kojom će moći da razgovara o tako nekim unutrašnjim, intimnim stvarima i prosto u razgovoru se mnogo lakše te stvari prevaziću.